Ona posti, ali ne iz religijskih razloga. Sirova hrana je njen zaštitni znak, jer je tako pobedila rak i podmladila telo. Kakav savjet ima za sve vernike koji poste do Božića? To ćemo pitati profesor doktorku Maju Volk. Ona je profesorka Fakulteta dramskih umetnosti, književnica, muzičarka i stručnjak za sirovu hranu. Sijate! Hvala! Ja nisam stručnjak za sirovu hranu, pa Boga mi jeste. Mogu da kažem da sam stručnjak za zdravlje. To je, znači, ne za bolesti, nego za zdravlje. I to uvek govorim da ja ne verujem debelim nutricionistima, pulmolozima koji puše, frizerima sa masnom kosom, i krezovim zubarima. Obućarima sa šupljim cipelama. Tako je. Tako da čovjek mora da bude reklama onog što govori. I ja samo govorim ono što sam ja iskusila i ono što znam. Znači, znam kako se hranim i da se može živeti i bez lekova i bez lekara, samo zahvaljujući hrani, koja je po Hipokratu hrana je lek. Prema tome, malo je licemerno da se neko zaklinje na zakletvu čoveku koji je lečio hranom, a da ljude koji leče hranom prozivaju kao nadrilekare. To je onako potpuno besmisao. Ali vraćamo se na sirovu biljnu hranu koja je najprirodnija. Ja ne volim te izraze vegan, vegetarijanac, to, te podele već mi je na vrh glave svega. Poenta je da se ne prerađuje, je li tako? Poenta je jesti kao u prirodi. Znači, ako ima negde 8 miliona poznatih oblika života na zemlji i od toga 7 miliona, 999.999 ne kuva i nije bolesno, a mi jedina vrsta na zemlji koja termički obrađuje svoju hranu, a najbolesnija, tu ja vidim neku logičnu vezu, apsolutno. I konačno ja kad sam prešla na ovu divnu prirodnu ishranu, gde jedino pravilo ne jesti ono što je čovjek napravio, znači nema industrijski prerađene hrane, ja nema ambalaže, znači ja živim sa zero waste ili nemate otpada, ovo se sve što malo otpadne, te lišće i to možda se vrati u zemlju, tako da je to vrlo ekološka ishrana, znači gde vi ne pravite đubre, gde je sve reciklažno, sve se obnavlja. Pravite sebi posao, će reći. Ne! Onaj ko kaže, ja da imam, ko će mi sprema stalno to, ja bi bila isto, bi bila na sirovoj hrani, jer to sad osnovni argument je, to sad treba da smislim, pa kombinacije. Pa ovako imate recept ove na svakom koraku i mnogo ti je jednostavnije i lakše. Ne, naprotiv, naprotiv, grešiš u tome, zato što hrana da se napravi, ova moja je taman koliko ti treba da iseckaš, izrendaš, da pripremiš za kuvanje, a nema kuvanja. To svakako radimo, da. A nema kuvanja, nema pečenja, nema prženja, nema lonci, nema šerpe, nema tiganji, nema deterđenti, nema struja, pošto rerna je veliki potrošak. Vi uopšte ne koristite ni za šta ti ne. Ne, i nema povreda. Znate, najveći kompliment koji sam u životu dobila je kad se u Novom Sadu jedna kuhinja zapalila, žena nešto ostavila i došli vatrogasci, pola stana izgorelo i kaže vatrogasci, što nisi slušala Maju Volk, ne bi ti kujna izgorela. Znači, apsolutno ovo nije, kujna je jako opasno mesto, jer tako decu stalno teramo. Ovo sve mogu deca sama da pravi. Dobro, nože, Boga mi imate. Pa dobro, imam jedan nož. Imam jedan porcelanski, onaj japanski koji seče sve, koji kroz lubenicu ide ovako i to je to. Ajde, molim vas, kažite mi doručak, ručak, večera. Pazite, u prirodi nema razlike, nijedna životinja ne pravi razliku između doručka, ručka i večera. Prva greška dalje. Prva greška, zato što znaju šta treba da jedi. Nema pravila. Znači, mi smo opsednuti neurozom, jer stalno nešto merimo, pravila, ovo može s ovim, ovo ne može s ovim. Ne, ovo je jedna sloboda gde jedete u bojama. I ako svakog dana unesete sve boje, znači nešto žuto, nešto crveno, nešto narančasto, nešto ljubičasto, nešto zeleno, vi ste namireni sa svima. I imate dve vrste obroka. Voćni, koji je lakši, jer se brže svari, i malo teži salatni, jer ima orašaste plodove. Koliko puta jedete dnevno? Nekad jedem jednom, nekad dva put, nekad tri put, slušam svoje telo, nekad ne jedem uopšte. Znači, potpuno sam u skladu sa sobom i sa prirodom i otprilike jedem sada možda dva put dnevno. Pa šta je doručak, šta je ručak? Sokovi, sokovi, uvek je voće meni prvo. Ja sam frutarijanac negde po rođenju, znači mogu da živim na voću. I ja napravim smuti ili iscedim ili kombinujem ili nije bitno da uvek imate nešto zeleno. Da će to biti sok od koprive, da će biti spanađ, da će biti zeljen. Šta vam menja meso? Banana, limun. To je onako moj osnovni zeleni smuti. I cedim sada jako puno nara. Evo, to je zima, to su antioksidanti. Sada treba jesti našu zimnicu, a to su borovnice, zamrznuto šumsko voće, aronije. Znači, sve što je ljubičasto,
tamo, uključujući i nar. A možemo li ovaj karfiol? To je kasnije za... Znači, do 12 vidi. Turšija je malo kisela i slana. Ja uzmem kiseo kupus, ali ga dobro isperem. Znači, jer on ima, on je fermentisan, on ima svoje blagodeti i tako dalje. U ovoj hrani se isto jede zamrznuto pa odmrznuto, sušeno. Znači, ja dosta sušim stvari i to je moja zimnica, znači, sušeno voće. Evo, da sam ti napravila, ovo moraš da probaš. Ja hoću sve, hoću, naravno ću da probam, to je slatkiš. A kažite mi, šta menja, ima dosta lekara, nutricionista koji kažu nema šanse, ne može nešto da ti zameni meso. Meso moraš da jedeš, moraš da jedeš ribu. Slušaj ti jednu priču. Vi ribu uopšte onda ne jedete, vi jedete živu. Ne jedem, ali ne iz etičkih razloga, nego zato što ljudi zaboravljaju da ni meso ni riba nisu ono što su bili pre 100 godina. Znači, prvo, do pre 100 godina se nije klalo tri puta dnevno i nisu ljudi jeli za doručak, ručak i večeru meso, niti su jeli prehrambene, a od kad se to radi, drastičan je porast kardiovaskularnih bolesti, kancera i dijabetesa, koji su svi posledice lošeg stila života. A što se tiče mesa i ove priče da ne možemo uz meso, to je glupost. Jedna ordinalna, recimo, opet ja upotrebljavam jako ružnu reč glupost, koju ste malo pre s jednim gostom imao. Molim da to nije. Tako nego bez argumenta. Pazite, gladijatori koji su bili najjači, najmoćniji ljudi, jel tako, u rimsko doba, šta mislite, da su robove hranili mesom? Znači, bili su vegetarijanci. Najekstremniji sportisti su vegetarijanci i vegani. A šta menja to? Pa orašasti plodovi. Orašasti, dobro. Ne samo orašasti. Evo sad je zima, bundeva. Bundeva je carska. Avokado, bundeva. Avokado je kao jaja, znači samo mnogo bolji. Ove žena koja recimo konzumira jaja ima 25% više šanse da dobije rak jajnika, tako da ne može od avokada. Niko se nije... A evo, kineska medicina kaže, na primer, da se mečuje izgled, da se podudara izgled povrća ili voćke sa organom i kao to se taj organ koji podudara toj voćke. Avokado je, inače spada i u afrodizijak, je vrlo liči na genitalne organe. Možete i na muške i na ženske. Dakle, to je istina, jel? Da, da. Pa orasi su vam za mozak i oni liče na mali mozak. A kažete mi za post. Repa liči na malo oko kad se i ona je dobra za oči. Znači, ima tu neke logike. Ima logike. A kažete mi, kada govorimo o postu, to nam je negde bilo važno da privodimo kraju. Dakle, mnogi odu, ne mnogi, ali neki odu na post da kažu da se iščisti malo, da taj detoks da odrade i mi još, ako pride smršan koji kilogram, gde ćeš bolje? A zar to nije malo neurotično da mi post samo tada urade, umjesto postiš non stop i da uvek budeš čist i da uvek budeš zdrav i da uvek budeš pun energije, nego, ja ne znam, nijednu antilopu na ovom svetu koja 200 dana dobro jede i onda se 100 dana ubija od otrova i od gluposti. Tako da mislim da post je naravno uveden u svim religijama kao način da se ljudi konačno malo očiste i dozovi. Znači, takva jedna kultura čišćenja mora da postoji ne samo iz religijskih stvari kao post. Znači, prosto ako održavate auto, menjate filtere, ne znam zašto, ne razmišljate o svojoj jetri i svojim bubrezima na taj način. Znači, mi opterećujemo strašno creva koja su mnogo interesantnija nego srce koje je jedan mišić. U crevima se dešava razmena materija. Tu se luče hormoni sreće i zadovoljstva. Bubrezi, jetra. Da, a mi o tome tek kad se oni razbole. Pa ne, nismo zdravo zagotovo. Ne mogu oni da izdrže toliki dolazak otrova, koji inače 80% otrova dolazi upravo iz mesa, ribe, mleka, mlečnih proizvoda. A kažite mi, ali to kad kažete ribu ne treba, pa mislim, to je valjda nešto što su nas učili svi da je prezdravo. Jeste bilo nekad. Na sredini Atlantskog okeana se danas nalazi ostrvo na dnu veličine Velike Britanije od mobilnih telefona. Znači, ta količina plastike i ovog. I onda imate da se akumuliraju otrovi. Veća riba pojede manju ribu, više otrova u njoj. Velika riba. Kad dođu do severnog pola, do foka, gde nema nigde zagađivača, foke umiru od zatrovane ribe. Ribe su čistači mora i reka. A reke zatrovane i mora zatrovana. Pa šta mislite, evo, odete u Grčku, sad ćete kao jedete, a pre dva meseca se izlio tanker pun nafte unutra. Pa o kome, o čemu pričam? A kažite mi... Zbog toga ja ne jedem ribu. Ja ću je jesti kad se očiste okeani i očiste reke. Znači nikad? Pa ja sam optimista i dugo živeću dugo, tako da se nadam. E, kažite mi sada, kada neko želi da krene
na sirovu hranu. Šta se dešava u organizmu da preletimo samo taj prvi period? Sigurna sam da to postoji neko prilagođavanje. Da ćemo prvo da smršamo, obično kažu ima da se osuši. Ne, tu glupost. Opet je glupost. Osuši se, odnosno nestane 5 kila. Odmah u startu. Odmah, a to je 5 kila vode, soli, otrova, što je vezano za... Šta, kako to prihvataju naši organi koji su dojuče... Oduševe se. Znači, počne ono vriska, čuješ male glasove pod kožom, konačno se ova moja budala dozvala pameti i krene jedno čišćenje, jer kaže organizam, ja ne znam da li je ovaj pametan, pa će svaki dan ovako, daj da čistimo dok ima. Antioksidanti i voće su veliki čistači organizma. Tako da imate u početku 4-5 stolica dnevno, a naš veliki gastroenterolog, doktor Gašparov u Staroj Jugoslaviji, je govorio kad bi ljudi mogli da kake ko ptice, živjeli bi 200 godina. Znači, to se upravo dešava sa sirom. Mislite, svaki 5 minuta? Pa nije baš svaki 5 minuta, ali imate... Malo češće. Imate 3-4, to meni normalno da je to pražnjenje. Creva bude. Odnosno, creva su vam uvek čista, želudac vam je uvek prazan, a krv je puna energije. I to je cela poenta. Nema ono da mi se prispava, da varim. I sada to, znači nema prilagođavanja. Odmah nam je super. Ili ćemo neku krizu da imamo... Zavisi koliko ste zatrovani. Znači, od toga zavisi da će biti gasova, da će biti nadimanja, da će biti više stolica, da će biti toga, ali otprilike to sve traje 5 do 7 dana. Po čemu prvo vidimo? Na koži. Na koži, podočnjaci, kože, ali tako to se odmah? Ne, koža se odmah prosija. A sad to sam ja rekla sija. Da, to je ta blistavost. Pa gledaj kosu, ovo je moja seda kosa prirodna, ona ima sjaj. Ona nije ona mrtva, žuta seda. Nisam vas nikad upoznala ovako uživo. Videla sam na televiziji, ali ovo uživo stvarno izgledate ko ova novogodišnja jelka. Mislim, ten. Ja već vidim, po tenu mogu da kažem da li ljudi jedu voće ili ne. Imaju sivu boju lica ili žutu. I tačno se po licu vidi i po kosi. Dakle, prvo se osjeti. Prvo ide koža za 7 dana, koja je inače najveći organ, onda možeš misliti kako se osjećaju drugi organi. Posle već 2 nedelje se na kosi vidi i posle 3 nedelje krvna slika je već odlična. I posle recimo 6 meseci, 7 meseci već i neke sistemske bolesti potpuno nestaju, uključujući i dijabetes B tipa i šećeri i kod raka, kod ovih multipleks skleroze, znači da se oporavljaju mišićna tkiva i tako dalje. E, da pređemo sada na kuglice. Na kuglice da probaš. Šta ste spremili? To je slatkiš, što može da bude i predlog za novu godinu. Tako je, ovo je zapravo jedna reciklažna ishrana od toga šta imaš u kući. Pošto uvek imam sušeno voće, sušene i semenke, tu se nalazi ovako. Od sušenog voća, sušene kajsije, moje, znači ne ove bojene kupovne. Onda imam suve šljive, takođe moje. Onda imam ovsene pahuljice, kokosovo ulje koje inače obnavlja mozak, leči i Alzheimera. Osjećam to. Ima urme, ima kardamom koji je jedan fantastičan začin koji je isto za mozak i za sve, može i za slatko i za slano. Ima nešto što kisi. Malo specifično. Ima 2-3 kapi ulja od limuna koje je lekovito protiv bolova. Ulje od limuna? Da. To je prvi put čula. Nisi čula za ulje od limuna. Ako ti imaš glavobolju, nešto samo se utrlja ovde i prolazi. Znači, ono je baš za bolove iza spolja. Ja mu malo ga unuka, on je sam mirišljav na ulja. Ja mu na tabane mažem lavandu, mažem limun, pepermint i tako dalje. To su divna. Ali to su ulja. Skupo to ulje? To su jako skupa ulja, ali tu ide po kap 2. Traje, hoćete da kažete? Apsolutno. Imaju veličanstveni efekt. Tako da je ovo jedna lekovita kuglica koja je istovremeno slatka. I jedna energetska bomba u kojoj imaš, i suncokret je tu, u kojoj imaš proteine, suncokret, imaš ugljene hidrate, imaš dobre masnoće, kokosovo ulje, imaš ove začine koji su opet sa svojim enzimima. Tako da ovo je jedna bomba, evo detetu za užinu. Jedno, ovo sasvim dovoljno. Da, ne može se prejedati. Jeste, jel može ovo da zameni, vi ste rekli nema tu šta doručkuješ, ručaš, večeraš, može li ovo da zameni? Može, ovo može da jedeš kada doćeš. Doručak, ručak. Šta je lepo u ovoj hrani je što možeš detetu da kad kažeš šta ima za večeru, ti kažeš torta i nemaš grižu savesti. Ovo može da bude i oblik torte, može da bude slatko. I to ne, kažem, to su male bombice, može da nosi u školu, može za goste, za uživu, za sve. I pravi se za 5 minuta.
Da, pa uzmeš sve to što se naveli... I staviš u multipraktik i onda napraviš kuglice, uvaljaš. Jedan minut i uvaljam u kokos. Pa super. A ne ono kolači pola dana kad kreneš da meriš, pečeš one kore. Pa ja sam pogao, ovo je sloboda, oslobađanje, nema rintanja. Dosta sa ženskim mazohizmom u kuhinji. Ostavila sam kolegama da probaju, fantastične su. Mnogo vam hvala i dajte neku poruku. Ovo nam je poslednji vikend u godini. Dobro. Šta je najvažnije za 2022? Da ljudi shvate da ste odgovorni za svoje zdravlje kao i za svoje bolesti i da preuzmete kontrolu nad svojim zdravljem, što znači da znate kako se osjećate, kako mislite, da ste vežbali fizički, da ste se dobro ishranjivali. Jer hedonizam nije da vi ugađate nekim svojim ovisnim, zavisnim stvarima, nego da ugađate svojim organima unutarnjim. Znači, i kad vi funkcionišete, svi oko vas funkcionišu. I za nije bolje budete zdravi, nego da se oslonjate na druge. I ne samo hrana toksična, nego i misli toksične su bitne. Ali kad se nahranite ovom hranom, neuroni se hrane i proizvodite bolje misli, bolje osjećanja. To su naučne studije upravo završene u Australiji. Koliko osjećanja su povezana sa onim što jedemo. Prema tome, mi nismo kante za đubre, nego smo plemenita bića i treba da jedemo plemenitu bića. Tako to je ono kad kažu pojedi da se ne baci. Pogledaj, priču sam napravila o malom, to je istinite događaj, pre negde 920. godine u Americi je živeo jedan lav, pravi lav, koga su spasli iz zoološkog vrta. Nije onaj strašan lav. On, taj strašni lav, kad su odgajili su ga ljudi, ok, i kad je bilo 9 meseci, trebalo počne meso, ona je povraćala i okretala glavu i nikada nije jela meso. To je bila lav vegetarijanac. Ovi su tvrdili da će da umre, da će da oslepi, da ne može lav bez mesa. Najbolja drugarica je bila ovca i maca, znači vrlo krotka i pitoma, nije se stvorilo zver u njoj i bila je velika nada, bila je filmska diva u Hollywoodu. Hiljade ljudi su dolazili ili je pružala nadu u trenucima krize da je moguće da zveri i ovce žive zajedno, ako su vegetarijanci. Lepa priča. Mnogo vam hvala, Maju, što ste odvojili vreme za Uranak.